Zdravo svima i dobrodošli u novo izdanje podcasta Uručenje. Vratili smo se u naš prepoznatljivi studio sada tokom ovih letnjih dana koji su i takako ispunjeni košarkaškim sadržajem, do duše onako širom sveta i Evrope, gde se održavaju razni neki događaji, što evropsko prvenstvo u košarci, što pripreme za velike takmičenje kada je reč o ženskoj košarci. I upravo ćemo se tome najviše posvetiti, ženskoj košarci. Ona će biti naša prva gošća u Uručenju. Pričat će o svojim igračkim danima, onome čime se danas bavi. Osvrnut ćemo se i na neke aktuelne košarkaške momente i kada je reč o ženskoj, i kada je reč o muškoj košarci i probat ćemo da iz jednog malo drugačijeg ugla dočaramo sve ono čime se mladi igrači i igračice danas bave ili najviše žele da se bave kada je reč o njihovim karijerama. Sa nama danas u studiju, ovdje u Dobročinoj 55, Slobodanka Boba Tuvić. Dobro nam došla. Hvala. Kako si, jesi dobro? Dobro sam. Da, nismo te nešto ni puno, a ni dugo, Boga mi, vidjeli. Ti i ja smo pričale posljednji put na kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, čini mi se, ovdje u Beogradu. Beograd je bio domaćin turnira. I tada smo malo onako pričali o tome čime se danas baviš, nakon igračkih dana. Pa bih ja voljela da time nekako i počnemo, ako možemo, ovaj razgovor. Šta je ono na čemu radiš, kako vodiš taj posao i odakle ideje uopšte da eto, uđeš u to i da pokreneš neku takvu priču i ovdje kod nas? Ideja je nastala jer sam prepoznala da jako puno mladih sportista nakon srednje škole se, nažalost, odlučuju da biraju između škole i sporta. Ono na čemu ja insistiram radeći sa njima je da je to podjednako važno. I oni su svesni toga, mada većina njih idu ka tome. Odlazak sam u ovaj, što se kaže, preko bare u Ameriku je njima osnovni motiv sport. A akademsko obrazovanje je nešto što oni znaju vrlo dobro da će ga lako savladati. Tako da ideja je bila za mene jako važna da deci približim šta znači sport u nekoj drugoj državi, u nekom drugom sistemu, šta znači drugačiji način akademskog obrazovanja, gde ti ne provodiš toliko vremena u školi, recimo kako je to kod nas slučaj. I mislim da još uvek nije to na onom nivou kojem bih ja volala da bude, ali s obzirom da imam i posao kao potpredsjednica Novosadske ŽK ženskog košarkaškog kluba iz Novog Sada i svoju porodicu, to bi je sasvim, sasvim, sasvim dovoljno koliko se sad bavim time. I naravno cilj je da što više dece uputim ka tamo, da deca odu koliko toliko spremna. Puno radimo na tome da budu i košarkaški i psihički i fizički spremna i da im taj prelaz po pitanju jezika bude mnogo lakše. Da. Tvoje američko iskustvo je također jako važno u svemu tome, o njemu ćemo pričati naknadno. A sada me zanima koliko je to u proseku dece želi da se oproba van ovog kontinenta, odnosno u Americi. Kakvi su stavovi, recimo, to njihovog okruženja, odnosno roditelja, kada je reč o tome? Da li su spremna, da li su zrela za tako nešto? Koji su to detalji na kojima sve radite sa njima pre nego što odu u Ameriku? Roditeljima je jako važno to akademsko obrazovanje, deci je važno, kao što sam rekla, sport. Da. Naravno, Amerika je sistem da podržava i jedno i drugo. Ima jako puno dece koje želi, ima jako puno dece koje ne znaju šta je to i čitav proces je moj osnovni posao da mi ja objasnim šta taj proces znači i kako će izgledati u nekoj toj budućnosti koliko budemo sarađivali. Naravno, uvijek imaju bojazan kako će oni to, da li će moći. Roditelji, naravno, treba deci da ih puste u svet. Jel, na godinu, dve, tri, četiri godine, u zavisnosti koliko deca, na koliko vremena odlaze tamo. Ono na čemu pokušavam da radim je to da ih pripremim da očekuju neočekivano. Da sve ono što su ovdje imali, da im je to dobra zvezda vodilja za ono što tamo ih očekuje, da apsolutno moraju da rade na svojim košarkaškim, više na svojim košarkaškim elementima, na fizičkoj dominaciji, odnosno da budu fizički adekvatno isklesani da bi mogli da se bave tamo sportom, jer je tamo izuzetno fizički zahtevan sport. Sad ne govorim o sportu u Americi kojim sam se ja bavila, ali koleđ košarka, univerzitet košarka je fizički, trkački zahtevna i negde se više naginje na tu individualnost, što možda kod nas polako dolazi na naše terene. Ali to su neke stvari sa kojima se susrećem ja i kad su u pitanju roditelji i deca. Naravno, roditelji uvijek imaju pitanja gdje će deca živjeti, kako će se hraniti,
ko će voditi računa o njima tamo, jel? Ali ja sam u svakodnevnom, svakonedeljnom kontaktu sa njima, da li je to neki problem da se reši ili samo čisto da se javi, da kažu da su dobro i tako dalje. Mislim da je to taj neka konekcija jako, jako važna iz razloga da jeste nama mnogo lakše kada mi sedimo kod nas kući, ali kako je roditeljima i deci koji su to na takvu odluku morali da se, takvu odluku morali da donesu, to samo oni znaju, da. Da. Kako teče izbor sredine za određene igrače? Da li se bavite zapravo i igračima ili samo igračicama? Uglavnom igračicama, da. Uglavnom igračicama. Izbor sredine je osnovna stvar na osnovu čega oni tamo idu. To je sport kojim se bave, ali tako. Sredina se bira na osnovu toga da li taj neka škola, odnosno trener te školske ekipe, univerzitetske ili koleđe ekipe, njih želi takvi kakvi oni jesu. I uz jedan intervju koji se obavlja, taj prvi osnovni intervju koji se obavlja trener, igračica i mi, daju se sve informacije koje su potrebne da se sagleda da li je to igrač za njih, da li su ostalom i oni, ti igrači, zadovoljni trenerskim aspektom, kako će oni njih da prezentuju tamo na košarkaškom terenu u Americi. I mislim da su jako važne stvari iz razloga što znaju negde šta da očekuju. Znaju negde šta da očekuju. Tako da ti prvi koraci su izuzetno važni i taj deo ne možeš da biraš da otiš u Chicago ili u Texas ili tako dalje. Uglavnom imaju deca po 2, 3, 4 ponude i biraju onda, jel? Komuniciraju sa trenerima, biraju i negde se ono zajedno na kraju dogovorimo gde je ono što je najbolje za njih. Bude tu naravno i da odemo zajedno sa decom u posetu tih nekih američkih univerziteta i to je jedan segment koji isto je jako važan, da odu tamo da vide kako to sve izgleda, da osete tu energiju, da osete tu draž tog jednog kampusa, draž jednog košarkaškog terena, draž jednog sistema gde je, kaže, ja to zovem Hollywood, to je sve tamo jako lepo. Ali sve se svodi na to da ti moraš jako da treniraš, moraš da slušaš trenerove savete, jer on će ti ih davati shodno na kako te i birao. Ta američka iskustva određenih igrača i igračica sa kojima sam ja imala priliku da razgovaram, bio nam je jedan od gosti ovde u studiju i Nikola Jovanović, koji ima bogato američko iskustvo upravo kada je reč o koleđu. Svi onako imaju neke lepe uspomene. Upravo to što si rekla, jedan filmski prilično život u kampusu na koji smo mi navikli da vidimo na TV-u. Međutim, iza svega toga stoji jedna onako uređena disciplina, rutina, ustajanje u 5:30 ujutru, zna se koje su obaveze, koliko se tog dana trenira, koliko se uči. Koliko je teško, da li je teško, ajde da kažem, uterati tu decu koja se ovde navikla na neki drugačiji život u tu vrstu discipline i kako se spremaju za to? Imaš li udela u tome i možeš li da im pomogneš? Da, svakako. Deca koja nisu imali disciplinu, odakle su došla, jako će im teško biti da se tamo naviknu. Deca koja žele to, će biti lakše. Deca koje su imala disciplinu koliko toliko, će im daleko lakše biti, jel tako? Ono na čemu mi radimo je upravo su to te stvari objašnjavajući im korak po korak. Jer jedan od prvih stvari na tom intervjuu gde oni upravo postavljaju pitanja treneru i gde je važno da oni komuniciraju sa tim trenerom je upravo to kako izgleda jedan dan za vreme sezone ili kako izgleda jedan dan za vreme tog training campa, odnosno tog kampa pred sezonom. I upravo je trener taj koji objašnjava upravo 6 sati se ustaje, doručak, trening, teretana, škola i kako to već zavisi od škole do škole, kako to već ide čitav proces. Dete na kraju samo odlučuje zajedno sa roditeljima i sa mnom da li je to što oni žele, jer dobiju puno video snimaka, što sale, što teretane, što same ekipe, što akcije koje ekipa radi. Dakle, nema nikakvog ubeđivanja, da tako kažemo. Nema tu sad, znači, osnovno je da to oni žele, osnovno je da ono što vide im se sviđa, da imaju tu energetsku konekciju sa trenerom, da budu svesni to što trener kaže, to je tako, znači, ustaćeš u 6 sati i morat ćeš vidjeti. Nećete niko lagati, da. Tako je. Tako da to je ono što, na čemu ja insistiram na tom nekom prvom koraku ili taj intervju, koji se kasnije uz neka dodatna pitanja proširuje na drugi ili treći intervju, dok se ne otkriju u stvari sve karte, šta je ono što dete može tamo da očekuje, a to je podjednako važno i za roditelje, jel? Da. E sad, ajde, pre nego što pređemo na tvoje iskustvo tamo, koje je bilo i daleko i ozbiljnije kasnije, ovde je nekako i dalje iz nekih, ajde da kažem, širih košarkaških krugova i javnosti koje to posmatra prilično sa strane i ne poznaje gomilu detalja koje se dešavaju iza scene.
Postoji onako jedan kritički stav prema odlascima mladih igrača u Ameriku tako rano. Takođe postoji onda kad, u onom momentu kada se oni vrate u Evropu, postoji isto taj neki negativan moment i stavovi o tome kako on sada izgleda, kako igra i tako dalje. Kako bi probala da odbraniš, odnosno da kontriraš tom nekom stavu i da odbraniš ovaj drugi stav, da je zdravo, bitno i poželjno da neko, ukoliko naravno sam želi da se oproba tamo, da to isto i učini? Mislim da je moja karijera zaista sasvim dovoljna da ja odbranim stav igranja u Americi i u Evropi. S obzirom da sam provala u Americi 4 godine, a u Evropi daleko više, igrajući na najvišem mogućem nivou, mislim da je to sasvim dovoljno. Iz razloga što probavši jedno i drugo, mogu da kažem svoje iskustvo. Da, deca nije im polazna tačka kao što je bila moja kad sam odlazila u Ameriku ili odlazila u Evropu, jer u to vreme je tada bio evroligaški klub na 2 sata od moje kuće. I ja sam mogla lagano da igram Evroligu na 2 sata od kuće, da odem na ručak kod mame pre toga. Ali mislim da je jako važno zašto se deca tamo odlučuju da žele da probaju nešto sasvim drugačije. Znaju da uvek mogu kuće da se vrate. Da. To je ono što je osnovno. Znaju da mogu kuće da se vrate. Znaju da će im biti teško. Neki imaju nekad teže, nekad lakše. Ali ta sama, kako da kažem, ta sama osjećaj da idem da probam, vratim se kući. Svakako mogu da se vratim, glavnom, u svoj tim kojim sam bio. Ako ne, isprobat ću se negde drugde. Ja mislim da je to jako važno. Pogotovo što se tiče možda ženske košarke konkretno, kojom sam se ja bavila, nema toliko možda prilika da se ode u Evropu iz srpskih ženskih klubova. To će biti naša posebna tema. Da, ali evo, hvala Bogu, konačno imamo jedan klub koji će igrati u Evropu, koji prošle godine do duše igrao, a ove godine se već malo zbiljnije priprema za to. Da. Kako prolaze naši igrači tamo? Kako prođu, imaju, kakve su impresije od strane trenera i čitav koleđ? Da, ono što je prva stvar koju trener primeti, većina, 99% trenera, da su naši igrači jako vredni, da nemaju problem sa disciplinom, da nemaju problem da poslušaju to što se traži od njih, nemaju problem da se naviknu na sistem. Međutim, sam performans na utakmice je mnogo teži, jer je stil drugačiji. Igrači koji odlaze za Ameriku, to su uglavnom igrači koji su dominirali svojim timovima. Među prva tri igrača koji su dominirali svojim srpskim timovima. Tamo je jako teško, ti tamo imaš nekoliko, više od 3, jel, koji dominiraju. Moraš da se navikneš, moraš da se prilagodiš zahtjevima trenera i moraš da se prilagodiš situaciji gdje se nalaziš. Ali apsolutno imaju riječi hvale za naše igrače. I sad nekome treba neko malo više vremena, neko malo manje da se prilagodi svemu tome, ali uspevaju, generalno stvarno uspevaju. Šta im bude najteže? Pa najteže im budu treninzi. Fizički su zahtevni. To je ono što je input koji ja dobijem. Fizički su zahtevni, traju po nekoliko sati. Ovdje kod nas se treniraju ili jednom dnevno ili 2 puta dnevno, pardon. Ali trening koji traje po 4 sata nije ni malo naivan, jel? Pritom, jel, ustaješ u 6 ujutru, pa škola po 3, 4, 5 sati, pa učenje obavezno i tako dalje. Ali brzo se prilagode. U stvari, osnovno je to da oni taj performans za vreme utakmice da daju svoj učinak i onda je sve mnogo lakše. Da. Kako su tvoja izlazna vrata iz Evrope bila u Ameriku? Jesi li razmišljala sad ovako s ove distance o tome da bi možda za tebe bilo korisnije da si imala nekog ko si sada ti kad i da ti pomoći? Kad sam ušla u ovaj posao, ovaj regrutovanje dece, kad sam razgovarala sa mojom majkom, mama, razmišljala sam da se bavim ti, kaže ona meni, ti znaš da si ti imala ponude iz koleđa, međutim, ti nisi htjela tada da ideš, a tebe to tada nije zanimalo, ti si htjela da ideš u Evropu. Mislim, to je bilo prilike 5-6 godina. Prvi put rekao, čuje mama tu priču, kaže da. Ti kad si se bavila sportom u Novom Sadu, koleđi su nas kontaktirali, preko to uglavnom bilo preko timova ili preko nekih poznanika, preko kluba ili preko nekog poznanika. Međutim, kaže, ti si bila striktno za to da ideš u Evropu i to je bio kraj. Da, sad ti baš nije najjasnija da tvoja odluka. Da. Sad bi možda nešto promenila, da sad imam neke te godine za kad se ide za Ameriku, ali inače
sa ovim mojim godinom ništa ne bi menjala. Da, da. Desio se Phoenix u tvojoj karijeri, da počnemo od njega, iako nije hronološki. Koji je tvoj prvi utisak bio treningu? Ajde to da vidimo kad sam već kod toga. Moj prvi utisak, moram to da kažem, to je tako interesantno. Ja sam izašla na draft te jedne godine, godine kad sam želela da izađem na draft. Ja sam tada igrala u Mađarskoj Euroligu. U Pečuju, ako sam. Jeste, u Pečuju. I htjela sam da izađem na draft. Međutim, te godine niko nije htjela da me uzme, znači niko me nije uzao sa drafta. I to je bilo meni jako strašno. Izuzetno, izuzetno sam bila tužna. Nisam razumela zašto. Nisam razumela zašto. I onda mi je, kako kažem, naravno, nemaš ti tu puno vremena da se, da sediš kući i da, da tuguješ. Onda sam posvetila tu sljedeću godinu maksimalno da se pripremim za sljedeće godine, da se nešto desi, da ja odem za NBA. I onda sam naredne godine u svoje 24. godine već otišla kao slobodan agent. I ostala tamo sve dok sam želela, sve 4 godine u Phoenix. Koje su prve impresije bile kada si stigla u klub? Kako je tekla ta tvoja tura, to tvoje upoznavanje sa američkim klubom? Da, interesantno, prvi put kad sam odlazila za Ameriku, kupljena mi je karta za Minnesota. To je bila moja krajnja destinacija. Zašto Minnesota? Jer ta mađarska liga je trajala dosta dugo i sad je već liga u Americi, već je taj WNBA već počela. Mislim da to je bilo recimo neko drugo kolo. Ja kasnije prvo kolo se nisam pojavila, drugo kolo se pojavljujem. I pravac Minnesota. I sve sa ogromnim torbama, dolazim u Minnesota. Pravo na utakmicu. Da, baš tako. Pravo na utakmicu protiv Minnesota Lynx. I naravno, ja dolazim dan pre utakmice, tamo se rade sve moguće medicinski preglede da se utvrdi da sam sposobna da me stave na teren. I takav je bio moj utisak, prvi da bi bio ja slećem u Minnesota, jel, da igram za Phoenix. Ali Phoenix je jedna fenomenalna sredina, sredina koja je tolike prilike dala i našim igračima, jel, pogotovo je Sonja Petrović je jedna od igrača koja je tamo igrala. Ja obožavam Phoenix, jako je tamo jako toplo. Imala sam razne trenere. Jedna od čuvenih trenera mojih je bila Cynthia Cooper, njihova jedna od najpoznatijih košarkašica. Ali ono što je najinteresantnije je da jeste bilo teško, ali bilo jako izazovno. Bilo je da znaš da sutra možeš da ne budeš u timu. Da sutra može da nekog drugog dovedu na tvoje mesto. Da sljedeće godine isto to može da ti se desi. Znači, sam odlazak sad sa ovog aspekta, kad pogledam, sam odlazak u Phoenix je bio lak. Iako meni su draftovali te godine kad sam ja izašla na draft, teže je bilo ostati. Da, to sam sad htjela da kažem, ove 3-4 godine su stvari bile. Teže je bilo ostati i te godine kad nisam draftovana, ja sam odlučila, e sada kad odem, sada ću ja da odlučim kad ću ja da završim karijeru u NBA-u, a neće me niko katovati ili odstraniti iz ekipe. I tako je bilo. Ja sam posle 4 godine pojavila se kod tog general menadžera Phoenixa i ja sam rekla, ja stvarno više ne mogu, jer to je bilo za mene jako naporno 4 godine za redom igrati Euroligu i NBA i za reprezentaciju. Nečega samo sam morala odreći. Pogotovo to su imala sam, mislim, 27 godina, sad je bilo vrijeme malo drugačije razmišljati. Da objasnim samo ko nije eventualno u toku ženske košarci se stvari prilično drugačije kada je reč o Evropi i Americi. Igraju devojke jedno i drugo iste te godine, odnosno sezone, jer se leti igra WNBA, a Euroliga onako dugo u preostalim mjesecima u godini. Kako si uspjevala, evo sad gledam, znači 4 godine reprezentacije, WNBA i Euroligi na vrhunskom nivou, je li bila odmora? Ba, bilo je 2 puta po 3 dana. Dobro, 6 dana je. Da. To kada završiš evropski deo igranja košarke, pa imaš 2 dana, 3 dana, dođeš kući, opereš stvari, pozdraviš se sa porodicom i onda opet u avion za Ameriku, pa tako se vratiš iz Amerike, pa onda opet u reprezentaciju na nedelju do 2 dana pre nekog evropskog ili kvalifikacije, bilo čega. Nije bilo lako, ali ne sjećam se da mi je bilo teško, jer evo, moji prijatelji to jako dobro znaju. Jedinu stvar koju sam ja najviše volala na svijetu, to je bilo košarka. I ja sam se apsolutno tome posvetila od malih nogu. To je meni bila apsolutno najvažnija stvar na svijetu. Kako si počela da se baviš košarkom? Počela sam tako što su me otac i majka odveli na Spence, pošto sam ja živjela prilike 3,5 minuta od Spence-a. Na Spence su me odveli, sam bila visoka u tom uzrastu sa nekih 10,5-11 godina.
da probam, da vidim. Meni se to svidelo. Međutim, imala sam nekog trenera s kim sam se kasnije susrela u Euroligi, što je jako interesantno, koji je posle 6 meseci direktno nešto strašno na mene. Ja nisam volao da neko viče na mene. Hoćemo reći koje je u pitanju. Može, da. Naravno, Radgeber Ladislav. A, dobro, da. Radgeber, čujem na akademiji sada. Da. Direktno na mene jako. To je bilo strašno jer sam se jako uplašila. Ja sam rekla, ja neću više da dolazim. I ja nisam išla 6 meseci na trening. I nakon 6 meseci opet otac i majka, sad kao stvarno nema smisla da opet da probaš, mislim. I ja i kao ajde, i eto od 11. godine do 32. ja nisam stala. Da, sa 6 dana pauze godišnje. Da, kad smo već kod početaka, ajmo i da se vratimo na tu Vojvodinu koja je, pa i danas, prilično važan deo ženske košarke, rekla bih, i kada je reč o davanju igrača i kada je reč o učešću u domaćem prvenstvu, nešto stalno ovaj klubovi iz Vojvodine gore mrse račune i Zvezdi i Partizanu, nekako je meni makar to tako ostalo kad sam ja bila u ženskoj košarci još uvek. Kako danas funkcioniš? Evo, ti si sama spomenula da si uključen u rad Ženske košarkaške akademije, Novosadske, i kako danas funkcioniše, ajde, svakodnevni rad jednog ženskog kluba u Srbiji? Je li izazovno? Jeste, mogu priznati. Kad sam ušla pre nekih 6-7 godina u Novosadsku ŽK, sasvim slučajno, drugarica moja, tadašnja i sadašnja predsjednica Novosadske ŽK, Dejana Cvjetan, me je srela na danima vina i pitala da li želim da pomognem klubu. Ja sam košarka, ne mogu više, jer meni na televiziji ne dolazi obzir. Međutim, sutradan smo se opet našli, vrlo lako smo se dogovorile. I to je neka moja ljubav, tad sam otkrila po neku novu ljubav prema sportu sa druge strane, sa te neke strane iza linije, iza onoga da ti sediš i posmataš igrače koje želiš da igraju na adekvatan način, na određen način, da želiš da igraju neko državno prvenstvo, da želiš da igraju prvu ligu, da želiš da pobede neki elitni klub iz srpske ženske lige. Nije ni malo lako. Mi smo apsolutno fokusirani na to da gradimo igrače mlađih kategorija pa sve do senjorske ekipe, da oni budu nosioci naše ekipe. Naravno, uz određena neka pojačanja koja će im pomoći da u senjorskom takmičenju se unapređuju. Ali je izazovno, isto tako izazovno, raditi s mladim ljudima. Mi koji smo na starog kova, koji smo rasli uz, što kažu ljudi, bič i korbač, ili uz te neke takve rečenice. Recimo, imali smo jednog trenera koji nam je govorio: radi kao rudar, slušaj kao vojnik i ponašaj se kao princeza. I mi smo to negde dalje pokušavamo to da ka njima usmerimo. Jesu li danas igrači malo razmaženiji nego, što ti kažeš, u tvoje vreme kada si igrao? Ne znam da li su razmaženiji, ali mislim da nisu svesni, mislim da nemaju ciljeve. To je prvo, i mislim da ne znaju šta znači biti vrhunski sportista i kako doći do toga. A imaju ljudi oko sebe koji to znaju i koji mogu da im pomognu da ostvare te snove. E sad samo pitanje koliko su oni spremni. E sad opet se vraćam na to. Pitanje je da li imaju ciljeve. Mini ciljeve, da. Te jednogodišnje, šestomesečne. Ali te neke veće ciljeve gde ti želiš jednog dana za 5 godina sebi da daš cilj da ćeš igrati Euroligu, to je jedan ozbiljan cilj na koji apsolutno možeš da se fokusiraš. Apsolutno. 100%. S obzirom da si danas vrlo uključena u košarku na razne načine, gde je Srpska liga u odnosu na neke druge evropske? Ajde, nećemo baš možda na one najjače, ali i u smislu vidljivosti, i u smislu kvaliteta košarke. Najiskrenije, nije na zavidnom nivou. Ali zato se radujem što će jedan srpski klub da igra Evropu, da ta deca vide glavnom gradu, da odu u glavni grad, da odgledaju neku utakmicu ili na televiziji, da je odgledaju, da vide šta mogu da očekuju ukoliko se odluče upravo na taj korak i kako to izgleda. Da, misliš da je daleko od drugih u smislu igračkog kvaliteta ili vidljivosti i organizacije tih nekih unutrašnjih stvari? Pa ja kad poređujem, ne mogu da poredim sa klubovima iz regiona, to je generalno tako, manje više, vrlo slično. Možda da Slovenija ima bolje uslove, recimo, od nekih drugih klubova regiona, ali što se tiče igrački i uslova, mislim da mi nismo na tom nivou, zato nam i odlaze deca da bi mogli to da steknu, da bi mogli to da osete. Zato su nam i te reprezentativke koje su
osvajale sve te medalje i u budućnosti će ih sigurno osvajati. Otišle su kao mlade da se oprobaju, da vide da li one to mogu i uspele su, je li tako? Da. Da, moj utisak je da su nekako uspesi reprezentacije ženske, koji su već godinama nazad smo navikli da donose medalje s velikih takmičenja, u potpunom raskoraku sa onim što se dešava u domaćem takmičenju. Ne znam da li ti imaš taj utisak i šta misliš da je uzrok tome, šta se dešava? Apsolutno. Kako da kažem, deca, ja i dalje stojim pri tome da deca nemaju neke velike ciljeve košarkaške, da im košarka služi. Jer meni je, možda ja verovatno grešim to, meni moje drugarice kažu ti imaš visoke kriterijume i ti to sve gledaš kroz sebe, jer ja idem stalno, to je košarka je bila meni najvažnija stvar na svetu. I ja sam sa 18 godina već imala želju da upravo zaigram Euroligu. Sa 18 godina sam imala želju da igram u jednom NBA-u, čak imam članak gde je to dokaz o tome. Ali moraš da znaš šta to iziskuje. Moraš da znaš, da poznaješ neko ko može to da ti pomogne da to ostvariš. Mislim da danas deca to, ne kažem za sve, ne želim da generalizujem apsolutno. Znači, većina dece to nemaju i košarka im služi za zabavu. A što je opet u redu, kao kažem, sasvim u redu da ti se želiš da se baviš sportom i da ostaneš u formi i da prosto je sport jako važan deo jednog života. Ali je šteta da ako treniraš već dva puta dnevno po sat i po dva, da se 100% ne posvetiš tome 5-6 godina. Možda ne ovde, možda u nekoj drugoj državi u regionu, možda u nekoj drugoj državi koja se graniči sa državom iz regiona, pa da probaš da odeš na godinu, dve, tri, da viš kako ti izgleda i šta je ono čemu ti treba da radiš. Jer najlakše se kući vratiti. To je najlakše. Vratiš se kući i šta, opet si tu gde si bio. Idi tamo, kopaj rudnik, bori se za svoje mesto. Bori se za svoje mesto pod suncem da bi mogao sutra da kažeš zaista sam dao sve od sebe. Zaista sam dao. Koliko si bila u karijeri, u tim nekim bitnim momentima kada je trebalo da presečeš da hoću u Euroligu, pa onda da hoću u WNBA, koliko si imala podršku, a koliko ne od strane nekih tvojih bliskih ljudi, okruženja, koliko si nailazila možda na neke stavove koji su se kosili sa tvojim ciljevima i stavovima? Imala sam apsolutnu podršku. Moja porodica je meni bila apsolutna podrška svemu tome. Tadašnji treneri su mi isto bili apsolutna podrška. Ali kao što sam rekla, prednost je sam ja iz Novog Sada prešla u Vršac, gde sam igrala dve godine Euroligu. I to je velika prednost, kažem, na dva sata od kuće gde ti možeš da putuješ malte ne svaki dan, doduše naravno svi smo živali u Vršcu. To je velika prednost toga. U pitanju su one neke srećnije godine za Hemofarm. Jeste, srećnije godine, tako je, za Hemofarm. To je bila jedna sjajna ekipa, velika većina ekipe, u stvari sve smo u tom Hemofarmu igrala i za našu reprezentaciju. Tako da imala sam apsolutnu podršku. Jeste im bilo malo čudno, kako je Euroliga, znaš, ti se sediš u nekom Novom Sadu, u nekom malom stanu, znaš, treniraš košarku, a ja samo to želim i ništa više, samo to apsolutno. Da. Jer misliš da u odnosu na, recimo, muški svet košarkaški, žene preuzimaju veći rizik kada odlučuju o takvim ciljevima veći? U smislu, pa možda neću baš, možda će mi izostati neki deo školovanja ili tog akademskog makar obrazovanja ili ću ga makar staviti na pauzu na neko vreme. Opet tu su i povrede uključene u ceo taj vrhunski sport. Šta ako moram silom prilike da se vratim u neki drugi posao ili da se vratim kući, da pauziram? Misliš li da su žene tu onako malo manje zaštićene nego vrhunski košarkaši? Pa ako govorimo možda o nekim reprezentativkama, mislim da su imaju podjednake uslove sada, jel? Kada govorimo o reprezentativkama, kad smo mi bili u reprezentaciji, uslovi nisu bili podjednaki. Ali mislim da nema tu neke razlike da se žene manje odlučuju u odnosu na muškarce. Poenta je samo da ti to hoćeš, jako da hoćeš i da imaš taj krajnji cilj, da probaš, želim da probam, želim da idem van svojih granica komfora, da vidim kako to izgleda. Jeste, bit će mi teško, sve će me boleti, imaću upale mišiće, imaću sigurno usput neku operaciju, ali to ne znači treba da odustanem. Jer danas, imam 23 godine i danas dobijem priliku da igram u jednom francuskom klubu ili u jednom italijanskom klubu, ko zna šta će biti sutra, ako sam već dobila tu priliku, idem tamo da iskoristim sa 25, možda neću imati, a možda ću imati još bolju. Pa daj da uradim nešto, da zato kažem da mislim da ciljevi su osnovna stvar na što mlade devojke treba da se fokusiraju. Da.
Vratit ćemo se na te hemofarmite, neke lepše godine kada su bili deo Evrolige. Kako je tada izgledala Evroliga? Kako pamtiš takmičenje? Pamtim fenomenalno. Te kasnije sam ja shvatila ko su ti igrači sa kojima sam ja igrala i protiv kojih sam igrala. To su bile igrači koje sam susretala kasnije i u NBA-u i kasnijim godinama Evrolige, apsolutno. Ozbiljno, ozbiljno. Mislim, kao i danas, zaista. Mislim da je Evroliga na zaista zavidnom nivou. Ne pratim nešto puno, moram priznati, i taj Eurocup, ali Evroliga osnovna stvar mi je onako kad krene da svaki sredi ili četvrtka to gledam ko je pobedio. I to nema, to je apsolutno isto, samo su drugačiji igrači, fizički je sad možda zahtevnije, trkački zahtevnije negde nego ranijih godina, malo se promenio i stil, nema nekih tako pozicija koje smo mi igrali konkretno na terenu. Ali jako, jako dobro takmičenje. Je li je veći uticaj danas američke košarke? Zavisi. Jako puno Amerikanki dolazi u Evropu da igra. Negde moraju da se prilagode tom nekom evropskom stilu, ali jako puno Evropljanki odlazi u Ameriku. Tako je da, mislim, ja, ono što je za mene jako interesantno, da lako su prilagodljive, pogotovo te vrhunske američke reprezentativke. One se lako prilagode na evropski stil, jer ima sada već ima jako dobrih evropskih igrača, ne sada, zadnjih decenija ima jako dobrih evropskih igrača koji mogu s njima, su već bara. Da, i meni se čini da Evropljanke dosta menjaju WNBA u odnosu na... Sigurno. Da. Dobro, hoćemo taj pečujel da se prisetimo njega nakon hemofarma. Može, da. Što se tiče takmičenja, ništa nije bilo puno drugačije. Nije, da. Bilo je to na istom ili makar sličnom nivou, ali po čemu pamtiš to, ajde, da kažemo, i klub i grad, nakon toga ćemo... Pamtim po 6-7 hiljada ljudi koji su dolazili svako nedeljno da nas prate. To je jedna interesantna sredina gde vi imate jednog vrlo neobičnog i atipičnog trenera, kog sam malo prespomenula, Red Gebera. Vratila si mu se. Da, vratila sam mu se, jako viko na mene, ali tad je znao više da ne mora da viče, samo mi dovoljno kaže jednom, pa ću ja uraditi ono što mu treba, što treba da uradi na terenu. Koji je napravio apsolutni bum u toj Mađarskoj, u tom pečuju konkretno. Mi smo 3 godine osvajali sve što se moglo osvojiti, čak smisli i na Final Four Evrolige jedne godine. Kažem, 6-7 hiljada ljudi, pogotovo kad smo se vraćali s tog Final Foura, bili smo dočekani kao što naše reprezentativke budu dočekane ovde u Beogradu, na balkonu Skupštine, tako je to bilo i u Pečuju. I jedna predivna atmosfera gde si ti osetio ljubav, apsolutno ljubav tih navijača i kluba i sa igračica, gde je bilo jako puno mađarskih reprezentativki i nas stranaca. I to je jedno lepo onako sećanje na taj period. Mađarska i danas dosta ulaže u žensku košarku i dosta je to onako na jednom vrhunskom nivou. Jel pratiš njih? Pretpostavljam da je Šopron pratiš danas, da. I koji je taj neki njihov model, eto, ako možeš ti iz tvojeg ugleda da nam preneseš ono što znaš, po kom oni funkcionišu i kada je reč o klupskoj i do duše, eto, njima se možda taj reprezentativni uspeh malo razilazi od ovih klupskih, ali eto, makar za funkcionisanje lige i učešće u tim većim takmičenjima na evropskoj sceni. Evo, moram da spomenem, sad nedavno sam bila na jednoj konferenciji u Pečuju i srela sam predsjednika Šoprona, Zoltana Trka, i onako smo se, lepo smo se pozdravili, pošto se nismo jako dugo videli, jel? I ja mu kažem, reko, čestitam ti na pobedi, ti si prvak Evrope, reko, sjajna stvar, reko, mi smo svi, reko, jako navijeli za tebe, stvarno sam navijela za Šopron, pošto već koji god je za redom igra Final Four i, kao kažem, apsolutno je zaslužio da to osvoji. Jeste, o titulu im je baš. Jeste, i eto, na primjer, sad odgovor na tvoje pitanje. Hvala ti, ali ti znaš da ja uvijek volim da imam srpski igrač u svom timu. Moram da ti kažem, ja sam srela trenera Davida Gašpara na trenerskoj klinici ovdje u Beogradu i on mi je rekao isto. Da, mislim da je to, mislim, kad jedan predsjednik prvaka Evrope to kaže, ja verujem jer znam kako to izgleda i to je sjajno. Da, jeste. Da spomenemo, imali su Jelenu Brooks, imali su Nevenu Jovanović prošle sezone, uz par domaćih igrača odličnih, stvarno veliki rezultat. Jeste, im je titula nekako prethodnih godina. Uvijek su tu negde bile, ali nikako da se domogu.
Da, i onda je došao na red taj Phoenix, već si počela priču o njemu, ali volila bih da se vratimo na to, onako da nam ispričaš neke svoje impresije tih nekih, ajde da kažem, prvih treninga, načina rada. Šta ti je bilo najčudnije? Je li bilo nekog momenta za koji si pomislila, šta je ovo? Organizacija dana mi je bila najčudnija. Ja dolazim iz toga da ti ujutru i uveče treniraš po dva sata i da umeđu vreme imaš vremena da skuvaš učak sebi i da napraviš i da odmoriš i eventualno pročitaš neku knjigu i da opet ideš na trening i da opet uveče večeraš i spavaš. Ovdje je bilo potpuno drugačije. Mi smo trenirali jednom dnevno. Ti si imao apsolutno puno vremena, jel? To kad govorim o tom nekom možda periodu kad sam zakačila neke godine da dođem nedelju dve dana na taj training camp. Međutim, za vreme sezone tu je jako puno putovanja i ti ne stigneš nešto puno da treniraš. Ali opet interesantno što ti imaš vremena da ideš da obiđeš neki New York, neki Los Angeles, neki Seattle, neku Minnesota i tako imaš vremena jer ti ne moraš da sediš zajedno sa ekipom za istim stolom da bi zajedno ručali, večerali ili doručkovali. Nego prosto hraniš se kad hoćeš, koliko hoćeš, s kim hoćeš ideš, ali ti moraš biti u 9 ujutru u autobusu da bi išla na šuterski trening na dan utakmice i moraš biti, ne znam, dajem primjer, u 17 času u autobusu da bi stigla na utakmicu koja je u 9.10, jel? I to je sve što ću ti reći, između vreme to apsolutno nije važno. Tako da meni svidjelo mi se to. Negde da se malo odmorim po pitanju tog da stalno moramo biti negde zajedno i da čekamo, da čim disciplina čekamo jedni drugi itd. A s druge strane imala sam priliku da obiđem eto Ameriku u tim gradovima protiv kojih smo igrali. Pa spomenula si malo pre tu neku, ajde da kažem, konkurenciju unutar ekipe, borbe za pozicije, ali to je nešto drugačije nego u Evropi. Jesu li ljudi, da kažem, više zamenjivi u ekipama u WNBA-u? Pa, mislim, ti imaš tamo taj neki kostur ekipe, ali imaš još dva igrača koji se nalaze na toj redshirt listi i oni mogu da se menjaju u toku sezone. U Euroligi isto tako, mada oni ti izaberu za celokupnu sezonu. Naravno, u zavisnosti kojoj ligi igraš domaćoj, imaš prava na određen broj stranaca, a za Euroligu možeš da igraš sa kako god, ali stranaca hoćeš. Nisu nešto, kako kažem, zamenljivi su u smislu kad se završi sezona. Ako nisi dao svoje doprinose na kako se tebe očekivalo, apsolutno ćeš vrlo lako biti zamenjen, jel? Na tvojoj poziciji, jel, verovatno čeka još njih pet da zauzme tvoje mesto. Da. Koga ti je bilo najteže da čuvaš? Proti koga si? Jo, Lizu Leslie mi je bilo jako teško čuva. Gledamo je sad ulozi trenera, zar ne? Na ovom Big 3... Nisam, moram priznati, nisam to... Da, ona je trener jedne ekipe u ovom 3-3 takmičenju. Nisam to ispratila, ali nju mi je tako teško bilo čuvati. Znači, ja se laktam, ali ona se jako lakta. To je bilo strašno, ima toliko duge ruke, noge, da ti ne znaš da ona bukvalno u jednom koraku, u jednom zamahu, ona je 3 metra osvojila, mislim, i za to vreme te jedno 3 puta udarila. Tako da nju bi bilo najteže, iako sam imala prilike da čuvam Poljakinju 2.17, što u reprezentativnom dresu, što u dresu u NBA-u, što u evroligaškom dresu, ali apsolutno Lizu Lese najteže. Da, dobro, ona me nečemu te nauči. Da, Bogu mi jeste, da, sigurno. Vratila si se drugačije. Da, sigurno. Je li ti prijao način života u Americi i to je prilično drugačije nego u Evropi? Jeste, pa evo sad jedan segment sam malo prenavila kao drugačije što tiče tog organizacijenog dijela kad je u pitanju treniranje i taj neki socijalni život. Drugačije je bila apsolutno hrana, mislim da to svi kažu. Sećam se prve godine, sam došla sa nekoliko kilograma viška, razmišljam, nisam jela McDonald'sa, nisam, kako kažem sad, ne znam čemu se radi. Međutim, onda su mi malo objasnili kako ta hrana funkcioniše i kako to izgleda. I onda druge godine sam malo više obratila pažnju na to da se ne desi ponovo. Da. Kada si odlučila da je kraj? Je li to bilo samo zbog toga što nisi imala dan odmora tokom sezone ili, mislim, kraj za WNBA? Da. Ja sam iste godine kad sam odlučila da ću prestati da igram u Americi, odlučila sam da više neću igrati ni za reprezentaciju. Tad sam imala već 27 godina. Već. Da, 27 godina i to je već bilo jako, jako naporno. Ja sam osetila, želala sam i dalje da igram Euroligu u narednih, ne znam, 6-7 godina. Znala sam da to iziskuje određene fizičke napore koje ja neću moći sa 30 isto da radim kao i sa 27. Ali ajde, rekao da se, kao kažem, morala sam se prosto nečega odreći. Nije mi bilo lako.
kako kažem, nije bilo lako, ali često srećem moje koleginice iz Evrope koje mi kažu, vidiš, mi smo napravili malo drugačiji sistem, odemo 2 godine u MBA, pa 1 godinu ne odemo, pa odemo opet 1 godinu u MBA, kažem, kako se ja toga nisam setila, jer to sve odmah i... Da završiš da, 3 godine. Da. Povratak u Evropu, opet na visokom nivou, bez onako, neke da. Zadrške da želiš da. Manje da igraš, manje da treniraš. Pa možemo evo i redom po iskustvima i po klubovima. Prvo je bio Burža, ako se ne varam. Nakon... Iz Pečuja, jeste. Sam otišao u Burži, jeste. Da. Nakon tog iskustva u WNBA-u, kako se sećaš i kluba i fenomenalno, jedna fenomenalna organizacija, kao i dan danas. Jedna da. Sjajna ekipa. Imala sam tu priliku da igram i sa mojim koleginicama iz reprezentacije Ljubicom Drljačom i sa mojom jako dobrom drugaricom Vedranom Grgin. Tako da tu su bile francuske reprezentativke čuvene koje su danas na određenim pozicijama funkcionerskim što u savezu, što u novinarstvu, što u nekoj drugoj branši. Igrali smo Euroligu, igrali smo Final Four te godine, baš je bio Burža organizovan Final Four. I bilo je jako, jako dobro. Međutim, ja sam ostala tu samo 1 godinu. Ja sam se povredila na kraju te sezone i prosto smo se klub i ja razišli. Mm-hmm. I nakon toga odlazim u večitog rivala, Burža, to je Valencijana. Pa dobro, kakav je to prelazan bio? Je li bio ispraćen? Kako je pažnja prema tome? Nisam ja nešto posebno pridodavala pažnje tom medijskom prostoru što oni pišu. Kasnije su mi ljudi pričali šta su sve pisalo u novinama i šta su sve komentarisali. Ali dobro, mislim, to je sve, kao kažem, sport. Ja to na kraju i u krajeva, ja sam to u Valencijanu provala 3 godine. Bila sam kapiten Valencijana. Igrali smo Euroligu 3 godine. Osvojili smo i prvenstva i kupove i kup te federacije koji su jako važni. Mitres je iskus tog kluba. Da. Nažalost, taj tim više ne postoji. Nažalost, eto. Da, koje ti je najdraže iskustvo bilo? Ajde, možda ne samo po košarkaškim tim uspesima i rezultatima na terenu, nego ja tipu nekom ovako van terena, nekim tim stvarima, načinu života, druženju na kraju krajeva. Šta je onako što prepričavaš i dalje kad se sretneš s nekim ljudima? Pa, zavisi s kim se sretnem, da. Sa puno igrača sam zaista igrala, ali najviše volim da se sećam tih vremena kako smo provodili vreme van terena, gde smo išli, šta smo obilazili, u kom smo restoranu jeli, šta nam je bilo i najinteresantnije u tom gradu, kakvi su bili navijači, kako su nas pratili kroz to takmičenje te godine, kako kažem, kakve su nam, mislim, kakav je bio taj grad gde smo, uglavnom su to bili manji gradovi, gde se nalazile te evroligaške ekipe, tako da uglavnom to je to, onako, sve to jako lepom sećanju i rado se sećamo, pa eto, mislim, da. To nešto čega se držimo dan danas u razgovoru. Italija, kako ti je legla? Super mi je legla Italija. Italija je bila jedna od mojih obećanih zemalja, onako ja sam sebi sama obećala ću jednog dana sigurno igrati u Italiji. Mm-hmm. I tu sam napravila jednu pauzu što se tiče Evrolige. Te godine u Italiji je za skio sam igrala, tako je, nisam igrala Evroligu. Prosto sam tako odlučila zato što pre toga sam igrala nekoliko godina, a umeđu vremenu je taj NBA koji je dosta naporan i reprezentativne obaveze. I onda sam odlučila da ajde jednu godinu mogu i da ne igram Euroligovski. Je bio fantastična ekipa sa ozbiljnim strankinjama iz Australije, iz Francuske, iz italijanskim reprezentativkama koji su bili domaći igrači. I super, ja sam bila u Skiju koji je bio na 45 minuta od Venecije, na 45 minuta od Padove. Trenirali smo jednodnevno. To je isto bilo interesantno. 4 puta nedeljno, znači mi smo faktički imali i eto jedna nedeljna utakmica. Imali smo 2 dana sasvim slobodno, proputovali smo maltene celu Italiju u ta 2 dana nedeljno što imamo slobodno. Da. Karijeru si završila u Poljskoj. Jeste, da. Da, možemo malo i o tom iskustvu i o toj odluci da je kraj. To mi je nekako na kojeg tužan da razgovor sa bivšim sportistima kada budu svesni da je to. Da, posle Valencijane, eto 3 godine Valencijanu, ja odlazim, otišla sam u Gdinju iz Poljske. To je jedan veliki klub u Poljskoj sa sjajnim igračicama, sa Šamiko Holsko koja je olimpijska osvajačica olimpijske medalje, sa Candice Parker koja, sa Candice Dupri koja isto reprezentativka Amerike, sa Dominic Kanti, sa Anom DeForge, sa Jelenom Škerović koja je
selektorka, bila selektorka crnogorske reprezentacije, znači sa sjajnim Poljakinjama koje su zavili zaista dobri ove, igrači. Međutim, nažalost, peh koji mi se dešavao par puta u karijeri, ne toliko, da igrači budu jači od trenerskog znanja. I onda, ovaj, kao kažem, mi kao igrači imamo, imamo mogućnost da, da nešto promenimo, to i hoćemo i želimo i stvarno to bude tako, tako kako treba da se osvajaju kupovi prvenstva i, i sve to sjajno i na, onako na, na mišić, jel, pošto zna zašto si doveden tu, jel? Ove, međutim, većina, svi mi stranci smo odlučili posle te godine, pošto smo videli da to baš nije baš tako sjajno, da napustimo i da se preselimo opet, ovaj, kao i Francusku sam uradila, u protivnički tim u Krakovu. Ovaj, tako da smo nas tri strance iz Krakova, iz Gdinje prešli u Krakov. I, ovaj, i to isto jedno jako dobro iskustvo. Međutim, ja sam umeđu vremenu sam upoznala mog supruga. 2007. godine smo se venčali i ja sam negde na polusezoni te sezone 2008-2009. rekla da ja više stvarno sa 32 godine ne mogu. Da je vreme za odmor. Da, da je zaista već bilo vreme za odmor, da. Sada kada probaš da rezimiraš svoju karijeru igračku, kako bi opisao? Ne bi ništa menjala. Ne bi, možda bi čak i više trenirala. Jače trenirala, ne više, satima. Jesi volila da treniraš? Jesi bila taj tip igrač? Jesam bila taj tip. Mnogo njih koji ne vole, a vole da igraju. Znam, pa ne ide jedno za drugim nikako, da. Ovaj, volela sam da treniram. Da, volela sam i to mi je bilo, znala sam da kroz treninge mogu da vratim poražene utakmice, mogu da vratim loše utakmice, mogu da vratim samopouzdanje koje mi možda tog trenutka manjka, ali to baš sam voljela. Da. Koji ti je najteži poraz bio, najteže pao u tom trenutku? Da pamtiš neki? U karijeri? Da. Jedini poraz, stvari dva poraza koja su mi teško pala, to je kad jedne godine nisam prošla, to kad sam bila treći razred srednje škole, nisam ušla u 12 u senjorskoj reprezentaciji gdje ja prvi put dobijem poziv senjorske reprezentacije, ja sam treći razred srednje škole. I to je bio selektor tada? Ja ne mogu, možda je bio Dragomir Bukvić, možda. To je jako već davno bilo, ne mogu da se setim, izvini. Ništa. To je prvo mi je, prva stvar koja mi je jako, jako teško pala i, ovaj, i drugo je to što sam ispričala da nisam bila drafta. I to su, znači, apsolutno nema veze sa porazima ili izgubljenim nekim utakmicama, nego samo s tim da prosto nisam prošla nešto za što sam očekivala. Da. I onda sam se trudila maksimalno i trenirala maksimalno da se to više ne desi. I tako sve će, samo se dva puta desilo. Pa dobro, nekad imam utisak verovatno da je vreme za neke stvari, a zapravo nije, pa onda one dođu da, dođu, malo dođu, kasnije. Da, moraš malo da promeniš, ja mislim, ovaj da. I način treniranja, treniranje možda, ili da. Pogleda na sve to, da. Da. Vidimo i nacionalni dres ovde, doduše druge države jedne, ali, ali ovaj, baš smo malo prekomentarisali kada vidimo da si Nauko sponsor, svi se nekako setimo onih nekih davnih vremena i malo, malo srećnijih za reprezentaciju. Kako su ti iskustva bila na nacionalnom planu? Ajde da prođemo i to. Rekla si mi malo pre neformalnom delu razgovora da ti je pomalo teško pao je taj poraz od Španije u četvrtfinalu Evropskog prvenstva, da je to negde bila šansa možda da se jeste, krene. Jeste, te zadnje godine, 2004. Mislim da je u pitanju Evropskog prvenstva u Grčku, smo igrali na četvrtfinale protiv Španije, izvodili smo na poluvremenu. Izašli smo drugo poluvreme, to smo izgubili. Teško mi je pao zato što smo mi zaista bila jedna sjajna generacija i to ovaj, vrlo često, malo pa si me pitala šta je ono što razgovaram sa mojim igračicama, jel, s kojima sam provela vreme ove toliko godine, što u reprezentaciji, što po klubima. To je najčešće jedna tema koja češljamo, a mi nikako da pobedimo tu Španiju posle toliko godina i dalje smo ovaj, izgubili od nje. To mi je baš jako teško palo što tiče reprezentativnog dela, ali zbog igračica, jer smo mi zaista bila jedna sjajna grupa. Bili smo jedni sjajni igrači, znači nas 12, ja mislim da je nas 90 igralo tad Evroligu. Da, malo igralo, smo spominjali imena, da baš je. Da, igralo je Evroligu. Tako da, ovaj, eto, prosto nije se desilo. Ja kažem, ko zna zašto je to dobro? Sad znam, eto, možda se da, to je ipak treća stvar koja mi je, da. Dobro, to je ovo što se tiče timskih, da, timskih stvari, pričala smo više o timskih stvari, apsolutno, apsolutno je to jedna, ta jedna stvar, timska, koja meni jako žao iz reprezentacije što nije ova došla do medalje te godine, da. Ovaj, jer mislim da smo zaslužili, mislim da smo bili ozbiljni igrači, mislim da smo
mnogo toga prošli da dođemo do tog trenutka da se okitimo nekom medaljom. Ja kažem, većina nas igla Evroligu, a nas 3, 4, čak i 5, mislim, igla i WNBA u to vreme. Ali eto, nismo imali sreće malo. Da. Dobro, Srbija, u ovom momentu dok ti ja pričamo, aktuelni evropski šampion, priprema se za svetsko prvenstvo. Na olimpijskim igrama, nažalost, ajde bez medalje, to je bilo onako malo specifično leto, čini mi se, cijelo prošlo. Ali ta Španija ljuti rival već po decenijama, nije ni godinama unazad, sada već decenijama. Kako ti vidiš, tu pričala se dosta o toj smeni generacija i u srpskom timu, i u španskom, i u francuskom, boga mi takođe. Tu su se negdje postavljale stvari na vagu, ko će tu bolje proći i tako dalje. Ispostavilo se mi, odnosno Srbija je izvukla bolji kraj i pobedila sve na evropskom prvenstvu. Kako ti vidiš taj neki, ajde da kažem, bezbolni prelaz generacija u ekipi? Mislim, bezbolno, ako smo navikli na medalje, jesmo, jeste na selektorka i igračice, sve su nas navikli na medalje. Pa samo malo manje da voli, da ne voli puno, jel? U kom smislu? Da budemo tu blizu nekog mesta, ako nije zlatna, da bude onda srebrna, ako nije srebrna, bronzana, ako nije bronzana, da bude neko četvrto mesto. To je bilo na olimpijskim igrama, tako se desilo, da Francuska je ipak tu malo. Ja lično mislim da je sistem, kao kažem, postavljeno toj reprezentaciji, da je te igračice što su otišle, da su prenele puno iskustva nove mlade koje su među vremenu i došle i već ušle u taj sistem. Možda nisu odlazile na ta neka velika takmičenja, ali mislim da znaju vrlo dobro kako se tamo radi, šta se traži i na šta se daje akcenat i kako se osvajaju medalje. A igračice koje nam dolaze, nije njima strano osvajanje određenih prvenstava ili nekih medalja drugih. Tako da mislim da samo prosto treba da se primi taj senjorski način razmišljanja, uzimanja odgovornosti i onoga što selektor kod njih traži. Da se vratimo na tvoje lične ciljeve, pošto si rekla da voliš da pričaš o ciljevima i da bi trebalo imati ciljeve. Danas si okrenuti porodičnim nekim stvarima i ćerke i sin treniraju. Sad ću ti reći malo podrobnije šta, kako, kakvi su rasporedi treninga, kako sustižete ti i suprug sve. Da, imamo ćerku, 12 godina je pre neki dan je napunila i sin 8,5 godina. Ćerka trenira košarku, sin trenira fudbal. Kako usklađujemo? Ja sam mama koja, mene moje prijateljice zovu super mama, jer navikla sam na tu disciplinu. Imam dvoje dece koje su sad u tom malom uzrastu sportisti. Čime će se baviti kasnije, to ne znam, ali mislim da od malih nogu moraju da znaju za tu disciplinu. Kad se ustaje, jel tako, za školu, jel, da se mora doručkovati, kad je trening, da se mora, jel, možda umeđu vremenu užinati, kad se mora spavati, jel se sutra opet ima možda ujutru trening i tako dalje. Usklađujem, ali ja, ko što sam spomenula na početku razgovora, nemam full time job, jel, u smislu da sad sedim u kancelariji 8-9 sati. Ja sam više vezana za kompjuter i za teren. Dosta dobro to funkcioniše. Jako je važno, naravno, da su oni zadovoljni time što se bave, a oba, hvala Bogu, jesu. Suprug i ja to stižemo i on ima takav posao da je više vezan, terenski nije vezan da mora da sedi u kancelariji. Tako da ide, dobro je. Devojčica trenira u Novom Sadu? Jeste, ona trenira u Novosadska, kod nas u klubu Novosadska ŽK. Sad je po godištu i dalje mlađa pionirka, ali ima visinu kada kinjera. Da, sad već ima 1,90 m. Tako da potpuno je drugačija ovaj tip igrača od mene u tom uzrastu. Ja vrlo često kažem da je bolja od mene nego ja kad sam imala 12 godina. I daleko je, kako kažem, hrabrija od mene nego ja sa 12 godina. Na terenu je hrabrija. I to mislim da je, kako kažem, mislim, jako dobro, ja kad se setim sebe u tim godinama, to ne bi se vraćala na te godine. A sin, on igra u Novom Sadu, u fudbalskom klubu Bistrica i selektovan je od fudbalskog kluba Crvena zvezda, tamo je trenutno godinu dana i evo sad drugu sezonu počinjemo sa njima, sad vidjet ćemo kako će to izgledati. Ali vole nekako, tu smo da ih podržimo. Ja, kako kažem, kupila sam veliku mašinu za vež da mogu da peram sve stvari njihove s treninga i moje i suprugove, tako da kod nas bude nekad i do 15 treninga nedeljno, da se svi spakujemo u to. Dobro, to je lepo. Dobro, bolje zato nego zato što provode vreme za kompjuterom. Ne, da. Dobro, to mislim, deca ko deca, ono što danas vole, budu tu igrice i PlayStation, ali stižu sve generalno, mislim, nema to šta.
Da. Stižu. I još samo da za kraj razgovora malo dotaknemo aktualnu situaciju kada je reč o ženskim košarkaškim klubovima ovde u Srbiji. Crvena zvezda je nekako povukla nogu posle mnogo godina, sad neću reći tačno koliko da ne bih pogrešila, prošle sezone igrajući Evrokup. Ove godine će igrati kvalifikacije za Evroligu. Kako gledaš na to? Jel vidiš da još neko može da se uključi u tu trku za nastupom na velikoj sceni i gde je ŽKA u odnosu na to? Ja se stvarno nadam da može još neki klub da se priključi, ako ne još dva. Mislim, kad govorimo o priključivanju upravo tom delu Evrokupa i Evrolige, na to mislim. Ne na neku drugu, na neku drugu ligu. Iz razloga, i pričali smo se, dotakli smo se te teme. Jako je važno da ti imaš mogućnost da dođeš da gledaš kako izgledaju te igračice protiv kojih taj neki srpski klub igra. Jako je važno da staneš pored njih, da se slikaš, da ih pitaš nešto. Jako je važno da ti čuješ šta igračica Zvezde ima da kaže posle godinu dana ili dve godine takvog iskustva. Ili da gledaš reprezentativke Rusije, Belgije, Španije u Beogradu. Tako je, to je isto jako važno. A onda da vidiš svoje reprezentativke i tih klubova koje su potekle u Srbiji kako osvajaju medalje na velikim takmičenjima, zato što im je eto omogućeno da se bave, a one su da igraju ta velika takmičenja klubska, a one su dale zaista sve od sebe da uspeju tome. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Nadam se da ništa bitno nismo propustili. Ako nešto jesmo, ti reci, dodaj. Ja moram samo da ti se zahvalim sad ovako javno. Ovo je prva emisija u kojoj sam ja dobila poklon. Morat ćemo da ti se odužimo, da se spremimo. U pitanju je dug, sad ti ćeš nam objasniti detaljnije i podrobnije o čemu se radi. Ovo je delo tvojeg supruga, brend ceo, tako i majica koju ti imaš, tako da ovdje izreklamiramo kad smo već tu. Evo, razlog zašto sam ja tebi donela taj duks je, ja sam imala priliku da s tobom razgovaram, evo kao na početku razlogu što si rekla na tim kvalifikacijama, i bila sam zaista oduševljena tom nekom energijom koju šalješ. Hvala. Da, s obzirom da si imala puno iskustva sa novinarama, a ti si jedna mlada novinarka, i onda sam, kad si me pozvala da u emisiju, mislim, šta ja treba da pričam, ti si rekla pričaš o sebi. Niko me nikad nije zvao da pričam o sebi. Jako davno je jedan novinar, koji dalje aktualni novinar, je pisao ovaj članak komentu, bilo je baš jako davno. I eto, i tad sam i njemu bila zahvalna. I evo ti konačno, zato sam prosto izrazila želju da ti to poklonim. A to je, moj suprug ima, on se bavi tekstilom, jel? Međutim, zadnjih godinu, godinu i po dana se bavi svojim brendom koji se zove Uspeo sam, koji ja evo danas reklamiram. Nadam se da nemate ništa protiv, ali volim da nosim njegove majice, su izuzetno prijatne, a poruka je da sve male stvari koje nam se dešavaju u životu uspemo, što teže, nekad teže, nekad lakše, ali je interesantno koliko reč uspeo sam koristim u toku dana. I šta smo se uspeli tog dana? Evo, ja sam, na primjer, danas uspela da bez punog gužva uđem u Beograd, u centar grada. Što je veliki uspeh. Što je veliki uspeh, tako je. Eto, i reč uspeh smo jako puno ove i danas u razgovoru koristili. Tako da njemu je to bilo jako značajno, jer cenimo i velike i male uspehe, pogotovo što imamo sad svoju porodicu, pa negde i njihove uspehe. Onako gledamo u to, onako sa velikim pažnjom. Da. Hvala ti mnogo. Meni je razgovor bio baš inspirativan i to je razlog zbog kog sam te zvala. Evo, da uzvratim komplimente. Hvala ti mnogo. Imala sam od uvek utisak da treba tebe zvati i treba takve priče čuti sve više. I meni je drago da si povukla mnogo kada je reč o gošćama u ovom studiju. Mislim da će ih biti još više. Sonju Petrović čekamo. Ona sad ima ulogu mame koja je prilično nova. Da se malo uhoda pa ćemo onda da je zovemo možda i sa Teodorom da dođe u studio. Tako da hvala ti još jednom. Ja ću duks da nosim sa velikim zadovoljstvom i drago mi je da će biti, ja mislim, jedinu gradu koja će ga imati. Hvala tebi puno, da, hvala. Bilo mi je potrebno, iskreno, meni lično ovakva inspirativna priča, verujem da će i drugi ljudi uživati. E sad, ono što ti nama još dođeš, ne samo duks kao, to će biti za mene, jeste potpis, otvorit ćeš i ovu novu loptu, koja je inače ženska šestica, neki plan i ideje, vidjet ćemo hoćemo li uspjeti da sprovedemo delo, verujem da hoćemo, je da uz pomoć svih ovih lopti koje će biti i dalje potpisivane od strane naših gostiju, unovčimo i pomognemo nekome kome je to potrebno, tako da ti ćeš evo biti deo nje. Ja ću ti dodati. Izvoli. Hvala. I evo markiram. Hvala.